Alo, šef, ali da se vi ne sjećate da sam pitao još pre par dana da sam rekao da, šef, naravno da sam. Ali ja hoću s porodicom na Fruškom Goru, zato je subota rada. Naravno, nikakav problem, šefe. Da, doći ću na posao, prijatno viđenja, šefe. Ajde, živjeli. Ma šta živeli, čoveče, moram da radim danas, ne mogu da pijem uopšte. Basaš zlo! Nema veze. Ej, ali moram da ti pokažem. Ova devojka s kojom sam se dopisivao 2 meseca poslala mi je napokon fotografiju sebe, da vidim kako izgleda. Ona što te zavlači kulira stalno. Ma, svaka riba zavlači kulira stalno, pogledaj. Aj, jao, koja riba, čoveče. E, ali znaš šta, ona je sad meni poslala sve broj telefona tako da mogu da je zove, mogu da je šaljem poruke. Šta mi ti imaš šta na tim čovječe? 13! To je Baksuz, onaj Siniša. Koji Siniša? Iz osnovne, što nas mučio. Siniša sa siskom facom? Sa siskom facom. Siniša. 300%. Ne mogu da verujem. Koji smrad od čoveka. Ali pametan sam ja. Sad ću da mu jebem mater. Slušaj šta ću da pišem. Misliš da ne znam ko si. Hoćeš od mene da praviš majmuna. Ej, šta sam upravo pročitao u novinama? Aj sad čekaj malo, molim. Ajde. E, pa nosi se u 3 lepe materine. Pojavio se neki virus. Pa, bani virus, piši hermafroditu jedan. E to! Hermafroditu, jer šta je hermafroditu? Šalji. Evo ga, poslato! Jel mogu sad ja? E, sada možeš da nastaviš test. Hvala lepo. Čitao da se pojavio neki smešan virus, dobiješ ga preko slike sa Mindera i sve ti pobrka. Naprimjer, pošliš neku poruku i ona ode ono što si ga posljednji put zvao. Kakve se gluposti mi pada na pamet, stvarno. Pa jao. Halo. Dobar dan, ja sam... O, šefe, vi ste, drago mi je. Ne, nisam ja ništa slao, ne, pogrešili ste, ne. Šefe, molim vas. E, sad možemo da pijemo. Pa kako, zar ne radiš? Ne radim više, jebo posao, dobio sam otkaz.